Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas se posebno radujem receptu koji ću podeliti sa vama. U pitanju su šnenokle, ali i srijerne. Neverovatno brzinski recept koji možete spremiti za čas posla. Mene mnogo vezuje za moje detinjstvo i stvarno sam jako često jela ovaj dezert. Ono što je ovdje specifično jeste da apsolutno sve ide direktno u rernu, kao što ste vidjeli na samom početku, odnosno uvodu. Za ovaj recept bit će nam potrebno za žutu kremu, tačno 4 žumanceta koja ćemo ovako da odvojimo od belanceta. U ova žumanca možete dodati šećer. Ja ću dodati ukupno 3 kašike supene šećera. Znate da kada pravim neke dezerte, obično ne preterujem sa šećerom, tako da je meni ovo nekada kažem idealna mera. Unutra možete dodati 1 kesicu vanil šećera. I ono što je karakteristika za šnenokle jeste puding. Unutra dodajte 40 grama pudinga, poželjno bi bilo da je on od vanile. Međutim, ukoliko poželite da napravite ovaj dezert, a slučajno nemate puding kod kuće, onda možete u smesu dodati 1 kašiku gustina, on će lepo da zameni puding. Sada ćemo da spremimo mlijeko. Na ovu količinu sastojaka iskoristit ću tačno 500 ml mlijeka. Ja ću da odmerim. Ono što sada radim jeste da ću da sipam u ovaj lončić i podelit ćemo mlijeko na 2 dela. Jako sam srećna zbog ovog recepta jer ne znam da li ste ikada imali prilike da pripremate ovaj dezert iz rerne ovako brzo i da li ste ga uopšte i pripremali. S obzirom da ja i dalje poznajem dosta ljudi koji su prvi put čuli za šnenokle, on je stvarno karakterističan dezert za moje krajeve. Deo mlijeka dodajte u žumanca, a ostatak mlijeka, dakle najveću količinu mlijeka ćemo sipati u tepsiju. Koristim tepsiju koja je dimenzije 20 x 30 cm i ja ću je vrlo malo premazati sa margarinom ili puterom šta imate kod kuće. Ukoliko imate vatrostalnu činiju, ne morate, a ukoliko se plašite da će vam se malo zalepiti, onda je neka moja preporuka da ovako u što tanjem sloju ipak malo premažete, čisto da ne bi kasnije razmišljali da li će vam se slučajno zalepiti ovaj krem za dno. Sada ćemo da sipamo mlijeko u tepsiju, to je prvo, a zatim i da dobro izmutimo ove sve sastojke. Vi mi pišite da li ste uopšte ikada probali šnenokle. One su tradicionalni dezerti, prave se širom Evrope, ali najčešće su povezane za neku francusku i austro-ugarsku kuhinju, ali su zapravo poreklom iz Francuske, što je mene stvarno oduševilo jer sam ja mislila da su iz Nemačke. U Francuskoj se one zovu plutajuće ostrvo, međutim ovdje kod nas u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i okolini šnenokle su postale, mogu slobodno reći, tradicionalni domaći kolač koji je naročito popularan u nekim starinskim kuhinjama zato što je dosta jednostavan, jeftin i ne zahteva neke posebne namirnice, prenošenje sa generacije na generaciju, tako da mnogi mi mislimo da je to naš, da kažem, tradicionalni kolač, međutim on poreklo vodi baš upravo iz Francuske, pa je kod nas prilagođen tim nekim lokalnim uslovima. Mene povezuje ovaj dezert za moju baku i za mamu, tako da vrlo rado ga spremam i nekako se odmah prisjetim svog detinjstva. Lijepo smo umutili ovaj žuti krem i sada ćemo ga prebaciti u tepsiju, pa ću ja najprej da malo promešam sve zajedno sa špatulom, ali vidite da to stvarno radim jako nežno i blago kako bi se sad to sve lijepo sjedinilo zajedno sa mlijekom. Ono što sam vam još željela reći, ukoliko volite da ova krema bude malo aromatična, možete unutra da dodate rendanu koru od limuna
ili možete recimo neku aromu karamele ili već neku drugu aromu koju vi volite. Vanile već ima svakako dovoljno. Jako lijepo miriše po limunu kada dodate, tako da ja praktikujem i volim da dodam baš upravo koricu limuna. Malo sam pomešala i sa ovom malom mutilicom i sve zajedno još sa špatulom. I kao što vidite sve radimo u jednoj tepsiji, odnosno jednoj posudi i sve se peče zajedno što je još važnije. Prelazimo na drugi deo, odnosno na pripremu šauma od belanaca. Iskoristite ova 4 žumanca i dodajte prstohvat soli. Ovo je neki trik kako da vam uspe, odnosno kako da vam penasto se umute belanca. Prvo dobro umutite zajedno sa tim prstohvatom soli, a potom postepeno dodajte šećer. Ja sam dodala tačno 3 supene kašike šećera, podjednako kao i u kremu. Možete naravno i više ukoliko volite da bude dosta zaslađeno, mada ovaj dezert svakako kada je pečen i gotov, možete odgore da pospete sa još nekim zaslađivačem, tako da ja nisam žela da preterujem. Ono što je potrebno da dobijemo jeste ovako jako čvrst snijeg, toliko kremast kao što sada imate priliku da vidite u videu. Ukoliko se plašite da vam se neće dobro umutiti ili ako su vam jaja stara, onda možete iskoristiti šećer u prahu i to vam je isto jedan trik kako da se lepo umuti šaum, jer je ovo stvarno jako bitno. Morate umutiti jako dobro, penasto i čvrsto ovaj sneg kako biste sada mogli da izdvajate ove oblačiće. Zato se i recepti zovu šne nokle. Eto, ja vas još jednom pitam da li ste ikada probali, da li pravite, a posebno me zanima da li ste ikad probali da napravite iz rerne. Ja sam jako srećna što vam prikazujem ovaj recept i što ćemo ga zajedno isprobati, zato što je prilično jednostavan i ne morate da stojite dugotrajno pored šporeta da biste ga pripremili. Eto, vidite, sve smo uradili u jednom potezu i ono što je još važnije, sve se peče zajedno, nemate ništa odvojeno da sad pravite kremu, pa posebno snijeg, već sve zajedno. Pečenje je također veoma važno da pratite. Ugrejala sam rernu da se jako dobro zagreje na 160 stepeni. Odnela sam da se peče i ovaj dezert se peče između 20 do 25 minuta u rerni. Ono što je važno da me poslušate jeste da rernu ne smete da otvarate. Kada ovako blago porumeni ova belanca, onda je dezert gotov i možete ga izvaditi. Dok je još vruć, po želji, možete dodati recimo neki keks. Ja sam ovdje imala piškote koje su mi ostale od prethodnog dezerta, pa je bilo idealno da ih iskoristim jer mi je stvarno ostalo malo, tako da ne znam ni u čega bi ih koristila, a ovo je bilo fantastično. Inače, ja sam već snimala jedan starinski recept za šne nokle još od moje bake i također sam koristila ove piškote jer sam zaista tako naučila iz detinjstva da jedem sa njima, ali kažem, može to biti i neki običan petit keks. Za kraj posula sam sa Neskvikom, odnosno sa kakao prahom, to me također podsjeća na moje detinjstvo, pa sam se odlučila da to bude baš tako, a vi možete i malo rendane čokolade. Odnesite da se ovaj dezert lepo ohladi. Nakon možda nešto manje od 1 sat, ja ću sad da serviram čisto da vidite kako to izgleda. Naravno, šne nokle su po meni mnogo ukusnije ukoliko stoje čak i nekoliko sati u frižideru, iako budu baš dosta hladne, ali to zavisi od vašeg ukusa. Što se tiče priliva, možete iskoristiti rendanu čokoladu, a možete koristiti i recimo neko voće koje vi volite, pa da dobijete i lijepu voćnu kombinaciju, također i karamelu. Što se tiče ukusa, fantastično je. Ovaj snijeg od belanaca je toliko mekan, krema je preukusna i za moj ukus sasvim dovoljno slatka. Tako da od mene zaista imate jednu jako veliku preporuku da ovaj recept obavezno isprobate. A sada ćemo ga probati zajedno.
Ovaj tako poseban i ukusan dezert koji mene vraća u detinjstvo, a eto, ako neko od vas nije isprobao, nadam se da hoćete, javite mi da li više volite ovako pripremljen iz rerne, brzi način ili ste više za tradicionalni klasičan recept. Ja sam vam u ostatku videa ostavila i recept od moje bake, pa nadam se da ćete uživati. Danas pravimo fantastično ukusnu poslasticu, jedan predivan dezert za koji mnogi ne znaju. Ja nailazim na ljude koji nikada nisu ni čuli za ovaj dezert, pa hajde da podelim i sa vama kompletnu pripremu, vidjet ćete koliko je fino i ukusno na kraju. Imam ovdje 4 jaja, odvojit ću belanca od žumanca i sada ću uzeti prvo belanca da umutim dobro penasto ovako u sneg, čvrsto. Gledajte kako mutim, znači kada preokrenete posudu to ne sme da ide nigde, onda ste uradili pravu stvar. Ovo sada stavljamo u frižider na hlađenje. Zatim uzimam ova 4 žumanceta i stavit ću jednu kašiku šećera, jednu malu kafenu kašiku i također ću da umutim dobro penasto. Mutite jedno 2-3 minuta dok dobro ne bude gusta ova smesa od jaja, ona također ide u frižider. A sada pripremite jednu šerpu u koju ćete sipati 1 litar mlijeka. Možete i malo više mlijeka ako želite veću količinu. Zatim pripremimo 2 pudinga. Sipajte 2 pudinga u jedan ovako dublji tanjir i 2 kašike šećera, na svaki puding ide 1 šećer. Sada ćemo odvaditi malo mlijeka iz šerpe, taman toliko koliko će nam biti dovoljno da možemo ove kesice pudinga da umutimo bez grudvica. Stavljamo također na hlađenje. Sada u ostatak mlijeka u šerpi dodajemo 1 vanil šećer, sve ćemo promešati i staviti na najjaču vatru da mlijeko provri. Dobro mešajte da ne zagori, brzo će mlijeko da provri, a onda vadimo ovaj sneg od belanaca, pripremamo. Evo sada će polako već mlijeko da provri i mi ćemo da pripremimo ovako jednu kašikicu kojom ćemo da stavljamo mali po mali deo u ovo zagrejano mlijeko. Pažljivo vadite deo po deo i vidjet ćete jako brzo će ova belanca da se podignu na površinu. Čim se podignu znači da su gotova i odvadit ćemo ih ovako u jednu posudu. Zatim ćemo ponoviti također postupak. U ovo vrelo mlijeko znači dodajemo ponovo belanca i ponovo ćemo ih vaditi. Evo pogledajte kako to izgleda kada su ona gotova, spremna za vađenje. Sada stavljamo ova prokuvana belanca u frižider, vadimo jaja sa šećerom i sada ćemo u istu tu smesu od mlijeka da dodajemo prvo jaja sa šećerom koja smo umutili. Ovo sada dobro mešajte lagano, nekih 2 minuta otprilike, da se jaja dobro skuvaju. Da napomenem da je vatra sada na nekoj srednjoj temperaturi, kod mene na 2. Sada ćemo dodati i puding. Vodite računa da neprekidno mešate dok dodajete puding kako se ne bi stvorile grudvice. Ovdje već možete polako i da isključujete ringlu i mešajte. Puding će jako brzo da se skuva. I evo sada imamo pripremljen sneg od belanaca. Ovdje sam spremila još i piškote. Prvo ćemo izvaditi ovu smesu sa pudingom i sa jajima. I sada ćemo izvaditi piškote. Meni je bila dovoljna ova jedna kesica. Ovako izvrvite, iščupkajte nekih 3-4 piškote, možete i manje, sad to zavisi od vašeg ukusa. Ja volim kad jedem, volim taj ukus, pa onda dodam i više, oko 4. Sada od gore
Pospijte ovaj sneg od belanaca, ali pazite, nemojte ništa mešati, nemojte udubljivati, jer to treba ovako da izgleda, jer su ovo šne nokle. Ja od gore izrendam rendane crne čokolade i sada ću za dekoraciju još par ovako šne nokli sa strane da stavim. Vidjet ćete kako će biti lijepo. Šne nokle, to je inače recept od moje bake koja je kasnije meni pravila moja mama i ona me i naučila. Sada sam ja pravila za mamu šne nokle i nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Ide na hlađenje. Šne nokle su se hladile nekih par sati, a zatim sam ih izvadila iz frižidera i evo sad vam pokazujem par kadrova da vidite koliko je to ispalo fino i ukusno. Ovo je zaista jedan dezert koji ja jako volim, lagan, a opet sa neke strane i zasitan, tako da mislim da je ovo fantastična kombinacija ukusa i nadam se da će vam se dopasti. Možete ovako i u čaši da servirate, a možete jesti direktno iz ove vanglice ako jedete kod kuće. Nadam se da su vam se oba recepta dopala. Pišite mi koji biste preisprobali. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.